Loznica je u 36. kolu prve lige Srbije pobedila Inđiju 2-1. Jedan od strelaca je bio i Risti Vojić, jedan prelep gol. Bi mogao i da konkuriše za Evrogol. Pa, dobro, posle par utakmica gde je stvarno možda 6-7 kola gde nismo ni dali gol, imali smo tu neku krizu, jednostavno došlo je do nekog pada i igrača i jednostavno nismo imali neki motiv, da kažem, ispunili smo taj neki cilj, play-off, tako da u suštini posle tih utakmica nismo imali neko samopouzdanje, ali dobro smo radili ove nedelje i stvarno smo se spremali za ovu utakmicu kao da nam znači mnogo. Tako da odigrali smo stvarno utakmicu 90 minuta borbeno. Što se tiče mog gola, dobro, eto, za šta da kažem, jesam dao stvarno dobar gol. Našao sam se, povukli smo neku kontru, istočao sam, nisam imao neki osjećaj, ali istočao sam to i došla mi je lopta na 16 metara. Tako da mogu da budem zadovoljan što se tiče gola, ali drago mi je zbog cijele ekipe i zbog kluba da smo se vratili posle tih 6-7 utakmica gde nismo dali gol, sad ne znam tačno koliko, ali mislim da je tako da je 6 utakmica da nismo dali gol. Da, 6 utakmica nismo dali gol. Tako da mi je drago zbog kluba, zbog igrača, zbog nas ovde, se zove, radili smo naporno da bi se vratili i eto, to je vratilo se tako i drago mi je što sam ja dao gol, eto, iskreno, ali i što je tako ušlo u 90, tako da mi je mnogo drago zbog toga, ali mi je na prvom mjestu zbog kluba i igrača, se zove, mojih saigrača, trenera, predsjednika i svih ovde koji vode ovaj klub, koji rade odličan posao.